Welcome to stream, sir. Good game, sir. Čuki stani malo, malo tamo, malo vamo, ajte. Čuki stani malo tamo, malo vamo, ajte. Dobro. Aljehinova odbrana. E5, skakaš D5, D4, D6. Kada ćeš na 2700? Neću skoro. To je sigurno da neću skoro. Vidiš da se mučim i na 600 se mučim, a ne na 700. Na 700. Ja do 600 treba, znaš, prvo do 600 da izdržim. A na 700, sine, puf. Na 700, brate, mili, treba da igraš godinama da bi došao do 700, pazi. Moram da častim, deki, bio si u pravu za ocenu pozicije. Dobro večer, GM Nesto Čes. Dobro večer, druže moj, dobrodošao na stream. Pa ne, samo nisam u pravu, samo sam bio realan. Hvala ti puno na svemu. Nije problem, ja ću platim pivo, uvek i za uvek. Ti znaš mene, uvek ja sam tu da platimo pivo jedno, dva, tri, pet. Nije to, da, nije to problem, jeti. Nije to problem, moj Nestore, gde si Nestore, kako si Nestore, neki još nisi igra si Cilijenko. Moj ima dana, prijatelji, igrat ćemo, baci tu kantu zemljače, good game, sir. Vidi ovo, brati, punjenapaprika.com, brati. Prijatelji, u čemu si ti ovdje najdaš? Da padne plafon, brati. Ovdje plafon će jedino da padne, brati. Ovdje će, prijatelji, jedino plafon da padne. Gde si Giga 93, dobro večer, kako si, što radiš? Nadam se si dobro. Pazi, čovjek igra sa čistim pešakom, manje igra, eti. Svako večer, moraš ići Cilijenku na 2700. Moram ja neke druge stvari za 2700, druže. Druže moj, ja moram neke druge stvari za 2700. Moram, znaš, malo da odvedem ljude na more, da im kupim kokice, kokice! Vidiš što radi zemljaki. Ovaj zemljak će da bude punjena paprika za sve parajete. Čemu se ove nadaje? Gde si? Dobroveče, Siniša Petrović. Kako si, što radiš? Nadam se si dobro. Čekaj, stani, gde ćeš i tako dalje. Ne znam čemu se nada ovaj zemljaki. Ne znam stvarno čemu se nada ovaj zemljak. Ja ne znam čemu se nada. Pojedem ovde jednom. Gric, gric! Gricko i micko. Ne znam da sam ja pričao za gricki za micka. A ovde drži vodu dok majstori odu. Mogu tu. Mogu tu. Mogu tamo. Hajde, više što, prijatelj. Ja ne znam čemu se ove nada. Dva lovca, milojca, top, ovaj, onaj. Pa dobro. Vidi ovo, brate, milo. Češ, prijatelj, da žrtveš ti to možda, a? Treba mi za novine. Češ ti tu, prijatelj, da mi žrtveš. Ma, žrtvoj, baš me briga. Visiš na D4. De, otkad te sretoh, ja nema mira. Puno je miran čat, to mi se ne sviđa. Mora čat da mi bude živ. Uvijek da bude šala, zdezanje, druženje, kokanje, kokica, prepodne i tako dalje. Nešto je baš miran čat. Danas sam da. Pa to ti je ovo, pa to ti kažem. Gricko je vrhunska grickalica, što se kaže. Gricko ti je vrhunska grickalica. Čekaj. Čekaj, stani na gomilu, ti. Čekaj, stani na gomilu, zemljač. Gomila.com. Vidi, ovo, ovi se ne boji, brati. Pojedem tamo, pa pojedem celu tablu. Sunce ti poljubim ili ne. Ili zadržim vodu. Oće tamo, oće vamo. Oće zemlja gore, oće dole. Ajde se pomerim, ti. Protrlji za svaki slučaj ko zatreba. Evo, trljam, evo, trljam. Čekaj, stani, evo, trljam. Vidi, ovo, brati, mili. Čovjek me napade, brate, moj rođeni, ti. Čovjek se mene ne boji. Trebalo bi, prijatelji, da me se bojiš. Čekaj, stani ome ovde. Sicilijanka? Pa ne, o tom potom. Čekaj, stani, pojedem ovog. Deki, bio si u pravu za gricki za micka? Pa nisam u pravu. Šta sam to rekao, sunce ti poljubim? Šta sam to rekao za gricki za micka, eti? Samo mi reci, druže, šta sam to rekao za gricki za micka, eti? Vidi ovo, eti. Tako je, prijatelju, good game, predaj. Gde sada predaš, je?